Naše životne priče, ovo je svakako jedna posebna i drugačija u odnosu na one koje smo imali do sada, ali verujem da će izazvati pažnju i da će možda pomoći naročito nekim mladima koji su trenutno na pogrešnom putu. Bivši osuđenici kada izađu iz zatvora, koliko mogu da se vrate normalnom životu, reći će nam Dušan Mirić koji je upravo prošao sve ovo i prvo ga gledamo ovde u našoj priči, a zatim ćemo ga i upoznati u studiju. Ja sam Dušan Mirić, imam 42 godine, rođen sam u Kragujevcu i bivši sam osuđeno lice. Pa moje detinjstvo je bilo, mogu da kažem, teško, pošto potičem iz radničke porodice. Živeo sam sa dva brata, to je nas trojica. Negde u petom razredu je otac otišao u rat dok je majka dobila otkaz u fabrici. Tako da je to vreme bilo jako teško u nekom socijalnom smislu za život. To neko vreme i to moje detinjstvo i godine koje su sledile su bile jako turbulentne i one su me praktično i dovele do prvog krivičnog dela. A to je bilo ranjavanje jednog momka koji je bio stariji od mene i koji je bio uveliko u kriminalu. Ja sam za to krivično delo dobio 3,5 godine zatvorske kazne. Sam taj dolazak u istražni zatvor i taj život tamo mi je bio u početku nepoznat, da bi se posle nekako sve dovelo u red, jer jednostavno morate da živite tu gde jeste i da se priviknete na taj način života. S obzirom da sam ja bio tad mlad i da nekako sam mogao da podnesem sve, najteže mi je bilo taj osjećaj moje porodice, posebno majke koja je preživljavala te trenutke mnogo teško. Po izlasku zatvora sam već imao 24. u 25. godinu. I ja sam počeo da tražim posao, međutim, sam se iznenadio jer sam počeo da nailazim na veliki problem, a to je problem jer nisam mogao da nađem posao jer sam osuđivan. Nekako sam se počeo vraćati starom društvu, staro društvo, izlasci i eto, zatekao sam se u novom problemu koje je posle bilo i krivično delo i ponovo sam se našao u zatvoru. Najveći razlog zbog čega sam se dobrovoljno javio na izdržavanje kazne je rođenje deteta, sina koje je dobilo ime po mom ocu Draganu. Inače, ja sam sina dobio dok sam bio u istražnom zatvoru i doneo sam odluku da se sam javim u zatvor da bi što pre izašao. Jednostavno desila se ta velika promjena kod mene. Zatvor je mesto gde imate mnogo slobodnog vremena i imate mnogo vremena za razmišljanje, posebno kad legnete uveče. I nekako mi se javila ideja da napravim neku grupu, neko udruženje koje će imati uticaj na te probleme koje ljudi imaju kad izađu iz zatvora. I tu se negde počela rađa ideja o samom udruženju. Zbog dobrog vladanja stekao sam uslov korišćenja vikenda, gde sam na prvom i mislim drugom vikendu zvanično osnovao udruženje posle kiše. Pa posle izlaska iz zatvora je negde ideja bila da osnovimo pekaru i da mi sami radimo, da bi skrenuli pažnju javnosti da mi stvarno hoćemo da radimo, da to nije neka magla, da jednostavno smo to mi koji smo se promenili. Pošto nismo uspjeli u pekari, ja lično i ostali, da napravimo neku zaradu za život, ja sam morao da odem iz te pekare, a ostao je drug da radi u njoj sam. Po izlasku iz pekare, neki godinu dana sam se snalazio, a onda sam se javio na konkurs javno-komunalno preduzeću gde sam i primio na posao. U javno-komunalnom preduzeću radim već 8 meseci. Primam platu i od toga zaista pristojno živim. Pa kada pogledam ceo svoj život, moju prošlost, mogu da budem ponosan na sve što sam pozitivno uradio do sada. Ja bih pre svega poslao poruku mladima da se klone ulice, da izbjegavaju probleme, da se bave sportom, da uče školu. Ukoliko imaju problema, da se obrate institucijama
jer to su najosjetljivije godine. Ja sam tad napravio problem i imao sam strašan život, tako da bi poruka eto bila upućena isključivo mladima, naravno svima, ali posebno mladima. Pozdravimo Dušana Mirića. Dobrodošao, Dušane. Izvoli, evo ovdje kod nas. Ja se nadam da će ti biti udobno. Život je vrlo turbulentan. Evo, od nekog normalnog života preko zatvora, sada do emisije, baš ti je turbulentan život. Pa jeste. Neobičan, u najmanju ruku. Život je čudo, da. Život je čudo, da. Da li ga sami biramo? Pa mislim da ga sami biramo. Da. Mislim da sami svojim odlukama krojimo svoju sudbinu. Jeste. Život, da. Život. E sada, to je lako reći nama koji smo sada već odrasli i ti koji si sazreo među vremenu, ali ono što si malo pre na samom kraju rekao, a kasnije ćemo malo više o tome, u nezgodnim godinama dete i kada bira, ono ne zna najbolje šta bira i šta je za njega stvarno dobro. Bude povedeno, da li si ti u tim godinama, pošto dobro, bilo i ratno vreme i nemaština i sve ostalo, kada se nađeš sa društvom koje je takvo, da li te lako povede to lako sticanje nečega? Šta je to što te u stvari lako povelo da kreneš tim putem? Pa, mislim da je mene povelo to što nisam imao nisam imao sredstva za život. Bila je teška situacija i jednostavno drugi su imali, ja nisam imao i onda sam se osjećao manjim od njih. Da, da. A u stvarnom životu i po nekim drugim kvalitetima to nisam prihvatao i onda sam eto na taj neki način dolazio do... Da kažemo lakši, na primjer. Pa, ajde da kažemo lakši. Ali gori, da, da. Lakši, kasnije teži. Kasnije mnogo teži, da. Mnogo teži, da. Da. Ti si nakon prvog ranjavanja tada, recimo, kolege, držali ste zajedno, koliko sam shvatila, neki lokal, pizzeriju, završio u zatvoru. E sada, kada neko kaže i lako osudi, eto, pucao je, mislim, to jeste stvarno strašno, ali je li to moglo biti, na primjer, izbjegnuto? Kako došlo do toga? Da li bi neki detalj više, da bi te više razumeli, u stvari, rekao? Pa, opravdanje ne postoje. To je činjenica. Međutim, situacija i vreme je bilo takvo da je malo društvo nije bilo toliko sređeno kao danas. Ja jednostavno nisam vidio neko rješenje, jer taj momak se i družio s policijom i sad ajde da ja ne iznosim neko svoje mišljenje, ali jednostavno nisam imao neke rješenja i jednostavno sam vidio to kao jedino rješenje da se odbranim. Da se odbraniš u stvari. Misliš da bi ti bio inače u toj istoj situaciji? Tako, definitivno. Jer sve išlo ka tome. Ja sam nekim signalima pokušavao da prenesem drugima svoj problem, ali sam video da jednostavno to ne pije vodu, da niko nije to čuo. I situacija je bila sve napetija i došlo je do toga da je i mene život bio ugrožen i desilo se to što se desilo. Da bude ili u stvari. Pa, da. Da. E sada, ovo je sad isto bitan moment za mlade koji gledaju i koji budu povedeni skupim stvarima, poslovima i tako dalje. Da može da dođe situacija da bude ili, odnosno da im život bude bukvalno ugrožen i da sve to što su stekli na bilo koji način postane bezvredno jer njega neće više biti. Ali to mlad čovjek u tom trenutku uopšte ne vidi i ne zna. Da ta situacija kad tad na kraju dođe. Pa, otprilike da, zato što, opet kažem, sad je malo vreme drugačije, postoje malo, mada i sa druge strane društvene mreže rade isto negativne, pravi negativne efekte, ali to su te godine kad je mladom čoveku možda potreban savjet, možda potrebno da se popriča sa njim i onda sam siguran da bi moglo mnogi stvari da se ne dese kako ne treba, da bi se mnogo stvari moglo sprečiti. Sprečiti, u stvari. Kada dođeš u zatvor, to je bio prvi put, gdje si bio 3,5 godine, je li tako? 3,5, da. 3,5 godine. Mi o tome ne znamo ništa. Kakav stvaran život izgleda u zatvoru? I koliko je lak ili nije lak? Pa, znate kako, ja sam uhapšen i odveden u istražni zatvor, gdje sam proveo godinu i po dana.
suđenje je završeno i osuđen sam na 3,5 godine. Nisam pušten na slobodu, nego sam direktno iz istražnog zatvora otišao u Zabelu. To je najveći zatvor u Srbiji. Zatvor je strašno mesto, to je činjenica. Međutim, vi kad se nađete tu, jednostavno mora da idete napred, mora da idete, ja sam tako razmišljao, hrabro, da idem dalje, da bih što lakše to prebrodio. Je li strašno u smislu, ti ne dođeš tamo, nije strašno samo zato što si zatvoren, pa si tu, ne možeš nigde da ideš, kao samo imaš neke rutine dnevne, uveče spavaš, preko dana radiš to. Je li strašno u nekom drugom kontekstu, u smislu odnosa vaših tamo, dešavanja? Pa jasno, da. Za zatvor kažu da je i regrutni centar za mladih, za dalje, za kriminal. Samo okruženje je takvo. Tad u to vreme je takođe bilo malo nesređena situacija, pa je onda svako sa svakim izdržao kaznu. Čak i prekršajac sa nekim koji je izvršio ubistvo. Tako da je to samo okruženje negativno utiče na... može da utiče negativno. Sam taj život u zatvoru, izolovanost... Postoji neka isto tamo hijerarhija, ko je glavni, ko koga napada, ne napada? Da, postoji hijerarhija. Znači to se nastavlja i u tim okvirima tamo? Pa da, postoji hijerarhija i postoje pravila u zatvoru koje su koliko toliko razumna da bi ljudi živjeli. To su otprilike osuđenici sami napravili svoja pravila koja se poštuju. Po tom sistemu se i živi tamo. Tako da u principu to su u neku ruku i pravedna pravila, s tim što naravno ima dosta nepravde. Dosta nepravde koje, ako neko labilan, jako teško u stvari može da ponesi, da izađe može psihički gorem stanju nego pre ulaska. Naravno, ja sam, na primjer, vidio ljude koji su preko noći sedeli u ćeli. U bukvalnom smislu? U bukvalnom smislu. Znači, osedeli su u ćeli, prenoćili u to 7. paviljonu koju zabili i osedeli. To je stres, to je tako mesto. Viđao sam ljude stvarno koji nisu mogli da izdrže, pa su padali psihički, ali tu ste gde ste i morate da se borite. Da, ali hvala ti što pričaš o svemu ovome, prosto da mladi vide da kako se to, koje naličje svega toga što oni u stvari ne znaju i gde su krenuli. Nakon 3,5 godine u Zabeli ti si izašao, imao si silu želju da se zaposliš, ali koliko dugo je to tako trajalo i kako se desilo da ti eto se vratiš nekim starim navikama i starom društvu? Pa ajde da kažemo da sam mesec dana odmarao. Međutim, za tih mesec dana sam ja stvarno video da u samom mom okruženju da me ljudi malo gledaju drugačije. Posle tih nekih mesec dana ja sam krenuo da probam da vidim da sebe nekako organizujem i onda sam naišao na taj prvi problem koji me onako malo plašio, mogu da kažem, jer to je zaposlenje i traženje te potvrde da nisi osuđivan. I na jedno radno mesto, drugo radno mesto, čak sam pokušao i preko veze. Međutim, posle nekih 15-20 dana, ta veza mi je rekla da je poslodavac rekao gde nađe tog problematičnog. I jednostavno... pada čovek. Ja i dalje sam bio nekim godinama još uvek nezrelim. Vratite se starom društvu i onda nekako to samo po sebi se nastavlja. Nastavi dalje. E, onda dolazi do drugog dešavanja. To je bila neka tuča opet u kojoj... Pa da, to je bila tuča grupna. I pre toga sam 2-3 puta upadao u nevolje, ali ta grupna tuča je na kraju okarakterisana kao pokušaj ubistva. Što je za mene na sudu bila otežavajuća okolnost. Jer si već imao... Tako je, da. I praktično nisam mogao da se odbranim, jer sve moje... Moja prošlost me je... upropašćavala. Da. I tako sam ponovo završio u istražnom zatvoru, gde sam osuđen, dobio sam kaznu oko 3 godine i neke kazne pre toga, to je sve spojeno, ali sam pušten na slobodu, gde sam upoznao sada već bivšu ženu i gde je ona zatrudnila i gde sam dobio dete.
I onda nas u stvari tvoj pravi prelomni trenutak u životu. Pa da, ta se desilo nešto stvarno neverovatno kod mene, neka neverovatna promjena, ali to je zaista tako. Da, verujem. I ja sam nekako okupio svoju porodicu, pričao sa njima, posavetovao sam se sa njima, oni su mi svi predložili da se sam javim, što sam ja inače i doneo tu odluku, ali ajte, potvrdili su oni i sam sam otišao na izdržavanje kazne, što nije baš retkost u tom svetu. Tad u tom vremenu se rađala ideja o udruženju. O udruženju konkretno, se tada rađala ideja. Tako je nastalo udruženje posle kiše. Komu je dao naziv? Naziv je dao brat rođeni, jer ja kad sam s njim podelio tu moju ideju, on je kao i stopa rekao posle kiše. I ja sam se zgranuo, rekao, to je to. To je to, nema šta dalje, nema potrebe da se objašnjava. Da. Vrlo simboličan naziv. Kada si onda skroz izašao, udruženje je osnovano i evo sada ovde imamo, možemo da predstavimo one koji su sa tobom u svemu tome. Udruženje posle kiše, Boris Herman, pedagog, dobro dan. Borise, koliko dugo znaš Dušana i kako ste vi u svetu zajedno krenuli i koliko si ti razgovarao u stvari sa Dušanom o njegovoj situaciji pa ste prešli onda i na udruženje? Pa, ja sam kao specijalni pedagog imao tu neku ideju da pre nego što sam upoznao Dušana, da sa nekim svojim prijateljima koji su isto imali problem nakon izlaska iz zatvora, napravimo neku grupu za samopomoć. Jednostavno da vidimo kako oni međusobno sebi mogu da pomognu u tom nekom delu da prebrode tu početnu krizu što se tiče i same podrške međusobno, a i oko traženja posla. I bukvalno, eto šta je neka simbolika, neka viša sila nas je spojila. Ja sam vidio da su oni organizovali tu neku tribinu u Kragujevcu gde su dolazili i predstavnici Kancelarije zaštitnika građana i drugih institucija. Otišao sam, predstavio se, to je bilo možda pre 4-5 godina. Rekao sam ko sam i šta želim da pomognem i od tada sarađujem. Mislim, svakodnevna je saradnja, maltene 24 sata, to se dešavaju pozivi i ujutru i uveče i kad god su i neke krize, ali Boga mi kad su neki dobri ovako povodi. Ko sve može da vam se obrati u udruženju? Ko sve bi mogao da se javi, da zatraži pomoć, rešenje, ne rešenje, možete vi da rešite neču situaciju, ali pomoć? U suštini nama mogu da se jave i bivša osuđena lica i njihove porodice, jer mi baziramo rad i na porodicama, da vide da postoji taj neki lakši put koji je u stvari mnogo teži, jer čitav život se posle promeni, a da postoji taj neki možda put koji zahteva u mladosti mnogo više rada, trude i energije, ali je isplativiji. Gde mogu da vam se jave? Gde je udruženje posle kiše posle? Odnosno, kako sad neko ko gleda, može da vam se javi? Gde? Pa, mi smo jako popularni na društvenim mrežama, preko toga nas uvek nađu. To je najmanji problem. Uvek dođu do nas. Zovu nas ljudi iz zatvora, zovu nas porodice. Imali smo nekoliko razgovora sa porodicama koje veze nemaju nikakve sa zatvorom. Imali su majke probleme sa svojom decom, pa su se javljali nama. Tu je naravno Herman, tu su Nevena, svi smo tu. I nekako je učinak bio pozitivan na kraju. Potrebno je vreme i dokazivanje da stvarno želi da se čovjek menja, da bi mu mi sami poverovali. S druge strane, mi imamo neke informacije i sa ulice o tom licu, tako da ne može da... Prevari tek tako, da. Ne može, sigurno. I onda vremenom postaje deo ekipe, tako da kažem. Deo jedne dobre ekipe. Da, postaje deo dobre ekipe. I evo za kraj samo da pita, je li posluje i dalje pekara, kako tako, i da pozovemo, kako se zove ljude, da dolaze malo više, ne bi li opstala? Pa... Pekara postoji, imali smo lepih ideja, pa smo kiksnuli, u stvari nismo mi kiksnuli, jednostavno smo izgubili u borbi sa tržištem, jer tržište ne. Jeste, dolaze veliki, da. Prosto, i onda smo doveli pekaru u neko stanje mirovanja, gde koristimo pekaru sad za donacije, za edukaciju, da uče mladi da prave burek, dođu tu. Kako bi mogli onda posle i da se zaposle? Tako je, a takođe imamo ideju, naravno, pekara je simbol udruženja i ona će da traje dok li traje udruženje, to je definitivno. Imamo nekih planova za dalje i siguran sam da će da uspemo, jer jednostavno ne može da ne uspemo.
Bravo, to sam htela da čujem. Poruka za kraj. Kada neko kaže da se čovek ne menja, čovek se i te kako može promeniti samo ako zaista i čvrsto želi i ima volju i hrabrost za to. Evo ja ti poklanjam ovako jednu simboličnu lepu knjigu. Kaže, ko kaže da ne možeš? Od Danijela Čidjaka, izvoli, mislim da će ti značiti. Hvala. Iako si ti sad već pokazao da... Da, ja razumem, da. Da možeš. Hvala puno i udruženju Posle kiše i Dušanu Mirić.